Uki je jedan od 130 korisnika prihvatnog centra za odrasla lica na Voždovcu. Tu je sa prekidima pune 3 godine. Sticam okolnosti, izgubio sam 3 stana, otetki izbačen na ulicu. Ne bio doma, uglavnom, posle toga našao sam se na ulici, pokušao sam suicid. I našao sam se u ovoj ustanovi. Više puta pokušavao je da se vrati u normalne životne tokove, nažalost bezuspešno. 3 godine sam se ucarao te po Srbiji, pa po Crnoj Gori, doživljavao razna maltretiranja. Moj sledeći životni tok je dom. Na dom čeka Ukijev cimer Radomir Milić, koji je zbog nerešenih imovinskih pitanja ostao bez stana po povratku iz inostranstva. Imaću penziju koja već od avgusta teče, samo čekam rešenje. I onda ću da vidim Karaburma, Boževac i tako dalje. Svaka priča korisnika centra je roman, podjednako bolna i teška. Dnevno kroz ove prostorije ih prođe oko stotinak, a mesta nema dovoljno za sve. 104 mesta nikako ne zadovoljava potrebe grada Beograda. Mi se snalazimo na različite načine, znači koristimo pomoćne ležajeve, pa čak se dešava da dva korisnika spavaju u jednom krevetu. Sa dolaskom hladnih dana u centar dolazi sve više beskućnika. Tad i ova trpezarija posluži kao spavaća soba. U ovom momentu, maltene, nemamo slobodni krevet. Ono što možemo da ponudimo, to je dušek, i to naravno pod uslovom da imamo gde da ga smestimo. Da li ste vi pripremili za ovu zimu? Svakako. Znamo mi šta nas čeka. Na davna obećanja o renoviranju i proširenju kapaciteta centra zaposleni su već odavno oguglali, pa se sa postojećim uslovima snalaze kako znaju i umeju. Korisnici se ne žale, jer je dušek na podu trpezarije bolji od kartona pod vedrim nebom. Darko Nikolić, Moja televizija.